Što se tiče mesne samouprave, odnosno mesnih zajednica, predviđeno je da su saveti mesnih zajednica najviši organi i predviđena je njihova nadležnost, donošenje statuta, onda donošenje finansijskog plana, programa rada, izbor predsednika saveta mesne zajednice. Pored tih nadležnosti predviđene su i uslovi za raspuštanje saveta mesne zajednice, a to je ako ne zaseda više od 3 meseca, u periodu od 3 meseca, ako ne izabere predsednika saveta mesne zajednice i članova saveta mesne zajednice, ako ne donese finansijski plan. Isto značajna novina je na saradnju jedinica lokalne samouprave i organa okvira lokalne samouprave. Znači, novim izmenama i dopunama predviđeno je da jedinice lokalne samouprave, njeni organi, službe, preduzeća mogu se udruživati sa drugim jedinicama lokalne samouprave, ustanova, službi, preduzeća radi ostvarivanja zajedničkog interesa u određenim oblastima. Sve ovo, odnosno udruživanje, reguliše se sporazumom koji se dostavlja Ministarstvu za državnu upravu i lokalnu samoupravu. Takođe, ako se uspostavi saradnja na određeni način, propisan zakonom, ona može da se raskine, a to je, znači, najavom najranije 6 meseca pre namere raskida sporazuma, da sporazum prestaje da važi. Sad, ono što je važno, to je obaveza jedinice lokalne samouprave da u roku 9 meseca uskladi svoj statut jedinice lokalne samouprave, a to je, a pre toga, znači, obaveza je da se u roku od 6 meseci, od dana stupanja na snagu zakona, nacrt statuta pošalje Ministarstvo za državnu upravu i lokalnu samoupravu na saglasnost. Ukoliko nadležno ministarstvo ne da saglasnost u roku od 30 dana, smatra se da je saglasnost data. Kako bi ocenjujete, recimo, ove izmene? Da li donose više povoljnosti i slobode lokalnim samoupravama? Pa, sigurno donose više i usklađeni su sa zakonima koji su ranije bili doneti pre, posle donošenja starog zakona o lokalnoj samoupravi, tako da pružuju mogućnost za brži i bolji razvitak samih jedinica lokalne samouprave. Čak je predviđena i obaveza jedinica lokalne samouprave da imaju i organ koji prati evropske integracije, znači organ jedinica lokalne samouprave koji će biti zadužen za praćenje evropskih integracija Srbije u Evropsku uniju.